Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Druge sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2017. godini.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 93 narodna poslanika.Radi utvrđivanja broja poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite svoje kartice u sali.Konstatujem da primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 87 narodnih poslanika i da imamo uslove za rad.Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju poslanici Vladimir Marinković i Predrag Jelenković.Nastavljamo pretres u pojedinostima Predloga zakona o dualnom obrazovanju.Saglasno članu 90 stav 1. obaveštavam vas da sam pozvala današnje sednice prisustvuje ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević i njegovi saradnici. Na član 3 amandmane u istodnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Zoran Krasić, Miljan Damjanović i Vjerica Radeta, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandar Čabraj, Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić i Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Vjerica. Dame i gospodo, kao što čusmo, nastavljamo sa amandmanima na predlog zakona o dualnom obrazovanju i baš ovaj član 3 čije smo brisanje predložili možda najbolje pokazuje stav Srpske radikalne stranke i naše razloge zbog čega mislimo da ovaj zakon ne treba da se donese i da ne treba da postoji u pravnom prometu Republike Srbije. I zato su naši amandmani koncipirani tako da predlažemo da se svaki član predloga zakona briše i volela bih da danas, za razliku od jučerašnjeg dana, ne bude vređanja ni poslanika ni ovakvih amandmana, jer ne postoji drugi način prema Poslovniku po kojem mi radimo da jedna poslanička grupa iskaže svoj stav kada želi i kada misli da određeni zakon ne treba da se donese, nego upravo da se predloži brisanje svakog od predloženih članova. Čak i da nemamo takav stav, ovaj član 3. koji inače govori o principima dualnog obrazovanja ne bi bio dobar. I ovde postoji nekoliko interesantnih stvari koji zapravo ne mogu predstavljati zakonsku odredbu, koji su više onako malo ćaskanje o nekim uslovima i principima dualnog obrazovanja, a to nikada za zakon nije dobro. Kako se definiše, recimo, u stavu 1. tačka 4. jedan od principa dualnog obrazovanja je etičnost, poštovanje ličnosti, dostojanstva učenika i ostvarivanje ciljeva obrazovanja. Ovo ne znači ništa. Ovo je lepa želja, lepa preporuka. Onaj kod koga eventualno učenik bude zaposlen, odnosno za koga bude radio u okviru dualnog obrazovanja, ovo ne mora da poštuje zato što neće trpeti nikakvu sankciju ukoliko se ponaša neetično. Kažete, princip je osiguranje kvaliteta, koordinacija i uspostavljanje standarda na svim nivoima i praćenje efikasnosti dualnog obrazovanja. Ovo je takođe samo nekakva više definicija nego nešto što može zakonom da se definiše, pogotovo ne nešto što zakon može da sankcioniše. Suviše uopšteno i ne znači apsolutno ništa. Šta je karijerno vođenje i zapošljivost? Razvoj, kažete, veština upravljanja karijerom i obezbeđivanje većih šansi za zapošljavanje. O kakvoj karijeri vi govorite, izvinite, u okviru dualnog obrazovanja? Ili, recimo, kažete celoživotno učenje. A znate,
ako neko završi zanat krojački, automehaničarski, frizerski itd., pa naravno da mora ceo život da se obrazuje, da uči nove tehnike, tehnologije, modele itd. Ako to ne bude radio, neće moći da radi u toj svojoj eventualnoj radnji koju bude otvorio. I pravo izbora, kažete da je ovaj zakon pruža slobodu izbora zanimanja i obrazovnog profila u okviru utvrđenih kriterijuma. Mi mislimo suprotno i još jedan put ću ponoviti da je stav Srpske radikalne stranke da je zakon, sada predlog, a valjda i zakon o dualnom obrazovanju zapravo samo jedna šarena laža, nešto što će privući neke mlade ljude, učenike, da se upišu na neki od zanata, da potpuno zapostave eventualno svoju zainteresovanost za neko obrazovanje višeg, visokog ili visokog stepena, zato što je ovo prilika gde vidi da će brzo doći do nekog dinara. Vi nam niste odgovorili, ministre, ni koliko je to, pošto u zakonu to ne piše, ni koliko je to novca koji će eventualno dobijati ta deca koja počnu da rade kod nekog poslodavca. Niste nam takođe odgovorili na pitanje da li će se toj deci uplaćivati doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje i niste nam odgovorili na pitanje šta će se desiti ako, ne daj Bože, neko od te dece u okviru ovog svog posla i na tom poslu doživi neku nesreću, pa ne daj Bože ostane invalid do kraja života, ko će i na koji način dalje brinuti o njemu. Hvala. Hvala. Marinika Tepić, predlagač. Zahvaljujem, predsednice, i želim gospodinu ministru da kažem, kao i kolegama poslanicima vlasti, džaba vam sva propaganda i promocija i svi hvalospevi na račun ovog zakona o dualnom obrazovanju, kada svi, gospodine ministre, znaju o čemu se ovde radi i znaju da je ovaj zakon način da legalizujete dečiji rad kao najjeftiniju radnu snagu u Republici Srbiji. To dobro znaju i profesori srednjih stručnih škola sa kojima sam razgovarala pripremajući se za ovaj zakon i kojima je muka što ih ovim zakonom činite saučesnicima u tom vašem nedelu, a oni to ne smiju da vam kažu jer se plaše odmazde i osvete i gubitka radnog mesta, što je inače zaštitni znak Srpske napredne stranke za sve državne institucije. Iz toga je dobro da postoje narodni poslanici opozicije koji će njihov glas da prenesu i ovde u Narodnoj skupštini. Oni takođe dobro primećuju da upravo u članu 3 u poslednjem stavu vi podižete na nivo institucije Privrednu komoru Srbije i zato i kažu da oni već kolokvijalno vas, odnosno Aleksandra Vučića, kao rodonačelnika ove ideje zovu mama ovog zakona, Privrednu komoru tata ovog zakona, a oni su zapravo posluga koja treba da služi na dobrobit mami i tati. Izuzetno su kivni zbog toga. Iz toga mi iz Kluba samostalnih poslanika tražimo da se ovaj član briše, kao i svi ostali ovog zakona, i skrećemo dodatno pažnju da se ne pozivate više ni na Švajcarsku, ni na Austriju, ni na Nemačku kao pozitivne primere za dualno obrazovanje, zato što su tamo učenici dobro plaćeni za ovaj rad, plaćeni su im doprinosi i dozvoljeno im je sindikalno udruživanje kada rade po principu dualnog obrazovanja. Hvala. Aleksandar Marković, izvolite repliku. Zahvaljujem, predstavljajuća. Uvaženi ministre, dame i gospodo narodni poslanici, predlažem da se ne prihvati ovaj amandman iz onog obrazloženja, naravno, koje je Vlada Republike Srbije već nama dostavila, o čemu smo pričali juče, ali i iz razloga koje smo malo prečuli u usmenom delu obrazloženja koji ide u prilog ovog amandmana koji je iznela prethodna govornica. Dakle, osim potpunih neistina, osim projekcije koju je malo pre iznela o nekakvoj osveti i odmazdi i gubitku radnih mesta, to je verovatno projekcija. To je posledica onoga što je njena stranka ili njene stranke dok su vršile vlast sprovodile na delu, a što ona danas projektuje
na Srpsku naprednu stranku, što nema veze sa istinom, ali to je već manir. Manir i prethodne govornice, ali i kolege koji sedi pored nje, koji je juče isto u obrazloženju svog amandmana govorio o svemu što nema nikakve veze ni sa ovim zakonom, ni sa dualnim obrazovanjem, ni sa amandmanom, nego smo slušali neke neistine ovde, pa smo slušali i neke primere, potpuno promašene teme o JAT tehnici, o tome kako je navodno JAT tehnika propada ili tako dalje. Što naravno nije istina. Dakle, rukovodstvo JAT tehnike je nasledilo ogromne dugove i minuse. Ja to moram zbog građana da kažem, iako nema direktno veze sa temom, ali je prethodni govornik vrlo zlonamerno govorio o stanju JAT tehnici. A oni su nam ostavili te dugove. I dugove i gubitke. I minuse. Kredit od 5 miliona evra koji mi otplaćujemo, koji sadašnje rukovodstvo otplaćuje, dakle, 1200 zaposlenih, katastrofalno loše održavano stanje infrastrukture, sve to naše rukovodstvo danas ispravlja, svu tu štetu koju ste vi ostavili. Airbus je zaključio ugovor sa JAT tehnikom, dakle. Ugovor za takozvano bazno održavanje, ko je u temi, on zna o čemu govorim. Dakle. Nemojte vi da pričate... Vreme, hvala. Da. Hvala. Samo, zahvaljujem. Da. Vama, Balša, ništa nije rečeno, Marinika Tepić, izvolite. Zahvaljujem. Žao mi je što je prethodni govornik usmerio svoje izlaganje na one koji nisu zapravo cilj ovog zakona, a to je prosvetni kadar. Mi ovde sve vreme pokušavamo da skrenemo pažnju na zloupotrebu dece i na ono što je zamazivanje očiju javnosti time što se promoviše dualno obrazovanje kao otkriće, kao potpuno inovativna i reformatorska ideja u korist ovog društva, a zapravo je ovo put, kao što sam rekla, da se legalizuje dečiji rad kao najjeftinija radna snaga. Dodaću u prilog tome informaciju, s obzirom da mi je prethodno isteklo vreme, da kada se pozivate, gospodine ministre, na Švajcarsku, Nemačku, Austriju, kao i kolega prethodni govornik koji juče dosta često govorio, onda treba da kažete da učenici koji rade u ovim državama po principu dualnog obrazovanja imaju regulisane doprinose, dakle jesu u poreskom sistemu prepoznati, imaju pravo na sindikalno udruživanje, dakle na dodatnu pomoć za zaštitu njihovih prava na radu, što ne samo da ne postoji u ovom zakonu, nego se sindikalne organizacije brišu iz zakona o srednjem obrazovanju, gde treba takođe da usledi rasprava, ali sumnjam da ćemo do tog zakona stići. Dakle, strašno je važno i reći dodatno da prilikom pripreme ovog zakona uopšte nisu bili konsultovani reprezentativni sindikati, niti Unija poslodavaca Srbije, a reprezentativni sindikati su skretali pažnju poslednjih dana upravo na to da pristupanje razgovoru sa ministrom ne znači njihova saglasnost i ne znači da su konsultovani zato što zajednička fotografija ne podrazumeva dogovor i insistirali su na tome da se njihovo prisustvo u kontaktu sa vama ne zloupotrebljava kao tumačenje za saglasnost. Od predlagača još Nenad Konstantinović. Zahvaljujem se. Dakle, mi smo podneli ovaj amandman zato što smatramo da ovakav koncept i ovakvi principi koji su uspostavljeni u zakonu o dualnom obrazovanju nisu dobri i neće dovesti do toga da se naša deca lakše zapošljavaju u budućnosti. Smatramo da to što se samo deklarativno tvrdi i u ovom članu, a to je da je dualno obrazovanje se zasniva na obavezi svih da se rukovode najboljim interesom učenika, da se to demantuje već samim ovim članom gde je kao prvi princip uspostavljeno partnerstvo škole i poslodavca. I sve vreme u ovom zakonu je poslodavac na prvom mestu. I uvodi se privredna komora koja štiti interese poslodavaca, jer su poslodavci ti koji su udruženi u privrednu komoru, a ne štiti interese učenika i ne štiti interese građana ove zemlje. Dakle, ovakav koncept dualnog obrazovanja, zasnovan na ovim principima, dovodi isključivo do toga da se pomogne interes krupnog kapitala i da se pomogne interes stranih investitora koji dolaze u Srbiju baš zato što je jeftina radna snaga, otvaraju
fabrike da bi dobili jeftinu radnu snagu i sada to nije dovoljno, nego treba da bude još jeftinije. Dakle, minimalna cena rada u ovoj zemlji je takva da vi imate mesečnu platu 23-24 hiljade dinara. E sada ova deca od 15 do 18 godina treba da rade za 30% manje i da se ne uplaćuju doprinosi, ovo što kaže koleginica Tepić. Dakle, interes krupnog kapitala, interes onih koji imaju fabrike u ovoj zemlji je taj da se stvori dualno obrazovanje u Srbiji. To nije interes učenika, to nije interes naših građana i naše države. Mi imamo interes da ovde dolaze firme koje će uposliti one koji imaju znanje. A to znanje može da se stekne ne u dualnom obrazovanju, nego samo u srednjoj školi ili na fakultetu. Hvala. Mihajlo Jokić, dajte. Da se razumemo, osnovni cilj dualnog obrazovanja jeste stručan i obrazovan radnik. Znači, učenik je prisutan u preduzećima, a prisutan će biti i u školskim radionicama, zbog toga da bi postao dobar i stručan majstor, a ne da bi zaradio. Ta zarada o kojoj vi pričate, o jeftinoj radnoj snazi i tako dalje, to je maksimalna nedobronamernost. Znači, sve je u funkciji da dobijemo stručnog i obrazovanog radnika, a to je interes pre svega učenika. I učenika u tom lancu, u tom procesu maksimalno štiti škola, odnosno ministarstvo. Škola će paralelno sa uslovima koji će postojati van škole stvarati uslove da oni postoje i u školi. I deo tog praktičnog procesa i praktičnog obrazovanja biće i u školi. Prema tome, nemojmo pričati ni o nadoknadi, ni o poslodavcima, ni o radnoj snazi, nego govorimo o obrazovanju i vaspitanju, jer ovde je reč o vaspitanju i obrazovanju i cilju da dobijemo stručnog i obrazovanog radnika koji će sutra biti cenjen i tražen na tržištu rada i odlučivati o svojoj sudbini i moći da bude privatnik i da osniva svoje preduzeće. Toliko, hvala. Ana Čara, daćemo drugom krugu. Poštovana predsednice, poštovani ministre, dame i gospodo narodni poslanici, predlažem da se amandman ne prihvati zato što član ukazuje da se dualno obrazovanje zasniva na obavezi svih učesnika da se rukovode najboljim interesima učenika, znači uključenost ne samo Ministarstva za obrazovanje, već i lokalnih samouprava. Koliko je značaj uključivanja jedinice lokalne samouprave u sistem obrazovanja, mogu najbolje kroz primer svoje opštine da pokažem. Naime, opština Kuršumlija na čelu sa Srpskom naprednom strankom i te kako je uključena u sistem obrazovanja i te kako pomaže i stimuliše učenike. Danas opština Kuršumlija stipendira 410 učenika srednjih škola i 269 studenata. Ukupno imamo 679 stipendista, što je neuporedivo više nego na čelu sa bivšom vlašću da je bilo samo 5 stipendista. Opština Kuršumlija na čelu sa Srpskom naprednom strankom danas iz svog budžeta izdvaja 25 miliona dinara na godišnjem nivou za učeničke i studentske stipendije i nagrade, a 2007. godine to je bilo samo 250 hiljada dinara. Danas je 100 puta više i to govori da se danas stimuliše obrazovanje mnogo više nego ranije. Toliko, hvala. Hvala. Muamer Bačev. Uvažene kolege i koleginice, naravno, pred nama je jedan odličan zakon. Mi koji dolazimo iz lokalnih sredina, to najbolje znamo. Sredina koje su opredeljene za mikrobiznis, sve trenutno ukazuje da je ovaj zakon više nego neophodan. Imamo nedostatak kvalitetne mlade radne snage na tržištu, ljudi u Novom Pazaru i svi privatnici se praktično žale da nemaju kvalitetnu radnu snagu i ne vidim zbog čega ovoliko teške riječi, ovoliko nedobronamernih, loših sugestija, da tako kažem, ima opozicija. Ovo je neophodnost koja zaista Srbiju vodi u jedno društvo jednakih mogućnosti. I ako govorimo u principima, ne znam koji princip ovde može da zasmeta.
ovi principi su motivacioni faktor za sve đake. Na kraju, jedan od principa je pravo izbora, sloboda izbora zanimanja i obrazovnog profila. Tako da mislim da je pred nama jedan odličan zakon, da amandman u svakom slučaju treba odbaciti, a da zakon ovakav kakav je doprinosi boljem privrednom razvoju, ali i boljoj efikasnosti i znanju učenika. Znanja, praktična znanja, najviše trebaju ljudima i to najbolje znamo mi koji dolazimo iz prirodnih nauka. Naprimjer, mi lekari, bez praktičnih znanja koje smo sticali na samim klinikama, naše znanje koje smo učili i dobijali iz udžbenika i po sistemu L katedra bilo bi apsolutno neprimenljivo. Stoga mislim da mi treba iz prirodnih nauka da budemo prije svega motori da se ovakav jedan zakon usvoji. Dualno obrazovanje je zaista napredak i mogućnost koja daje našim mladim ljudima da se obrazuju i steknu prave veštine na pravi način. Ljubica Mrdaković. Poštovani gospodine ministre, mi iz Srpske napredne stranke smatramo da je zakon izuzetno dobar i da sve predložene amandmane po tipu pokvarene gramofonske ploče briše se treba odbaciti. Gospodine ministre, retki su pojedinci koji mogu da se školuju samo radi sticanja određenog nivoa obrazovanja bez potrebe i ambicija da stečeno znanje materializuju kroz rad u struci za koju su se obrazovali. Velika većina mladih ljudi se školuje sa namerom da sutra po završetku svog školovanja nađe odgovarajući posao u struci, da se uključi u društvene i privredne tokove i da obezbedi sebi i svojoj porodici egzistenciju i prosperitet. S obzirom da je privreda danas veoma dinamična oblast, reći ću recimo za Niš i Nišavski okrug, veliki broj fabrika i novih radnih mesta je otvoreno. Takođe, u narednom periodu planira se otvaranje još 4 novih fabrika sa 7000 novih radnih mesta. Tako da iz dana u dan se javljaju potrebe za novim zanimanjima i novim obrazovnim profilima, ali i da poslodavci traže stručni kadar koji će se odmah uključiti u proces rada, što ovaj zakon i omogućava. Na taj način ćemo prevazići dosadašnju praksu da mladi ljudi koji nađu odgovarajući posao potroše prilično vremena da se priviknu na radno mesto i da nauče da rade. Tako da smatram da je kombinacija teoretskog znanja i adekvatne stručne prakse dobra kombinacija koja je dala dobre rezultate i u drugim zemljama i sredinama, pa ne vidim razlog zašto to tako ne bi bilo i kod nas. Evo, pomenuću u Nišu primer elektrotehničke škole Nikola Tesla, koja ima veoma dobru saradnju sa 8 pretežno domaćih firmi gde učenici stiču različite kompetencije kroz više modula koje izučavaju. Ranije se to zvao kooperativni model, a sada je to model sa elementima dualnog osiguranja. Hvala. Hvala. Ljubiša Stojmirović. Poštovane koleginice i kolege, pa nažalost mi opet upadamo u jednu zamku koja je specifična za nas. Obrazovanje nije proces koji treba da vodi jedna stranka. To je proces koji je u interesu cele države i celog društva. I ja mogu da pohvalim ovo što je uradilo Ministarstvo prosvete, što je smoglo snage da krene u jedan ovakav poduhvat. Međutim, ne mogu da razumem kolege koji sve što dolazi sa strane vlasti odmah osuđuju na propast. Ja mogu da ukažem na jednu činjenicu. Nedavno sam bio u društvu sa grupom ljudi koji se bave građevinarstvom i njihov veliki problem je taj što nema dovoljno kvalitetnih majstora u Srbiji. Mi smo, čak sam na televiziji pre neki dan čuo da uvozimo armirače iz Albanije da bi radili ovde određene poslove za koje mi nemamo stručnu
i kvalitetnu radnu snagu. U Crnoj Travi je kod mene gore postojala jedna škola koja je bila čuvena širom one Jugoslavije kao građevinska škola koja je obučavala građevinare za sve moguće, za sva moguća zanimanja. Danas, kada dođete gore, vidjet ćete da jedva ima jedno odelenje i to nije odelenje koje se bavi građevinstvom, nego im je jedna druga struka sada primarna. Ja bih voleo da se potrudi ministarstvo i lokalna samouprava iz Crne Trave, koja mi je obećala da to hoće, da se i gore napravi na neki način jedno odelenje koje bi obučavalo te mlade ljude da se bave zanatima koji će nam u budućnosti biti veoma potrebni. Neće proći mnogo vremena, mi ćemo se udariti u glavu i vidjet ćemo da nemamo kvalitetne i stručne ljude na tom nivou koji će moći da obavljaju ove poslove koji su neophodni za svaku zemlju. Lepo je rekao kolega Jokić, nama trebaju stručni radnici, ljudi koji će se baviti strukom. Ja mogu iz svog primera da kažem koliko mi je bilo lakše da shvatim motor sa unutrašnjim sagorevanjem kada sam posle teoretskog dela došao u radionicu gde je bio taj motor isečen i video kako to izgleda. E tako i ovi mladi ljudi u tom svom budućem dualnom zanimanju moći će na jedan vidljiviji način da se suoče sa onim što treba da rade u praksi. Hvala. Hvala Nikola Jolić. Ovaj amandman ne treba prihvatiti jer se njime traži brisanje člana zakona koji predstavlja srž ovog zakona. Suprotno tvrdnjama iz obrazloženja amandmana i nepostojanjem dualnog obrazovanja koje čini jedan deo srednjeg stručnog obrazovanja, doveli smo mlade ljude u poziciju da postanu jeftina radna snaga. Upravo ovim dualnim obrazovanjem se omogućava modernizacija i kreiranje novih profila koji su usklađeni sa savremenim tehničkim i tehnološkim razvojem. Hvala. Hvala. Na član 3 amandman u istovetnom tekstu podneli su poslanici Marko Atlagić i Marijan Rističević. Da, izvolite. Marko Atlagić. Poštovane predsednice, pošto ovaj zakon o dualnom obrazovanju kojeg je inicirao predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, a realizovao ministar Mladen Šarčević, predstavlja najveći pedagoško-reformski iskorak na području vaspitanja i obrazovanja poslednjih 14 godina, a sastavni je deo modernizacije Srbije. Odustajem od obrazlaganja ovog amandmana. Hvala. Marijan Ristić. Dame i gospodo narodni poslanici, ovaj amandman govori o najboljem interesu učenika. Ja sam odrastao i školovao se u vreme kada su govorili ljudi, kaže, ima zlatan zanat. Posle toga je nastupilo vreme gde kažu, kaže, treba da se školuje da ništa ne radi. Pa kaže, baš mu je dobro, dobro se zaposlio, ništa ne radi. I to nam je na određen način došlo glave i sad se treba vratiti ponovo na ono zlatni zanat, jer zanat i ta vrsta znanja je bogatstvo koje svog vlasnika, bivšeg učenika, svuda prati. Hvala. Hvala. Na član 3 amandman su zajedno podneli poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li želite reč? Ne. Na naziv iznad člana 4 i član 4 amandman su zajedno podneli poslanici Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, u stvari svi, poslanička grupa Demokratske stranke. Maja Videnović. Gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, član 4 je jako važan član ovog zakona o dualnom obrazovanju i sve ono što stoji u nečemu što ste nazvali ciljevi dualnog obrazovanja je neverovatna slika
vaše arogancije. Dakle, ciljevi dualnog obrazovanja, ono što ste postavili ovde, potpuno kontradiktorno svemu onome što stoji u ovom zakonu, mnogo važnije kontradiktorno realnosti, kontradiktorno je namerama, kontradiktorno je poruci koju šaljete prevashodno mladim učenicima i njihovim roditeljima, kontradiktorno je vašem shvatanju o tome koliko je obrazovanje važno i koje su šanse i koje su to zanimanja za budućnost. Kada kažete ovde u članu 4 da su ciljevi dualnog obrazovanja obezbeđivanje uslova za sticanje, usavršavanje i razvoj kompetencije u skladu sa potrebama tržišta rada, ja bih vas molila ne samo sa dokumentima i sa strategijama koji su izrađeni, koji su najveći stručnjaci u Srbiji uradili, nego i sa strategijama u Evropi, da se upravo radi na to da je celo životno učenje, da je učenje učenja. A to ono što su moje kolege, što smo govorili kada smo govorili u načelu, nije samo to da bi trebalo ceo život svi da uče, nego da se države i odgovorne vlade trude da mlade ljude ostave što duže u sistemu obrazovanja i da se razvijaju kompetencije koje mogu da budu konkurentne i koje mogu da odgovaraju i koje odgovaraju savremenom svetu. To su nova zanimanja, to je susret budućnosti, a ne ovaj neodgovoran pogled u prošlost. Dakle, nikakve veze, cilj koji se postavili ovde nema sa onim što je napisano u zakonu. Kada govorite o doprinosu jačanju konkurentnosti privrede u Srbiji i da su to ciljevi ovog zakona, veza obrazovanja i privrede, mi nemamo privredu koja može da podrži ovako nešto, a još manje imamo stabilnu privredu koja može da predvidi radna mesta u narednih 10 godina. Znači, potpuno neverovatno. Ono što je posebno važno, gospodine ministre, ja vas molim da nam odgovorite na nekoliko pitanja koje se nalaze u članu 4. Kažete da su ciljevi zakona o dualnom obrazovanju, između ostalog, razvijanje inovativnosti i kreativnosti svakog pojedinca radi njegovog profesionalnog i karijernog razvoja. Vi ste izabrali da prioritet i najveći problem u obrazovanju 2017. godine u Srbiji bude dualno obrazovanje. Znači, ne problemi koje obrazovanje trpi, ne potreba da reformižemo gimnazije, ne potreba da osavremenimo obrazovanje, nego dualno obrazovanje je prioritet. Dualno obrazovanje je pitanje koje treba da bude najvažnije pitanje kada govorimo o budućnosti i kažete da će se time razvijati inovativnost i kreativnost deteta koje će ići na dualno obrazovanje, koje će, pored toga što će imati manji obim znanja koje će učiti u školi, raditi na nekakvim mašinama koje će vreme da učini staromodnim. Ono što je posebno važno i što bih vas molila za komentar da kažete da su ciljevi zakona o dualnom obrazovanju, između ostalog, razvijanje sposobnosti samovrednjovanja i izražavanja sobstvenog mišljenja. Znači, izražavanje sobstvenog mišljenja, cilj dualnog obrazovanja je tako što će dete od 15 i 16 godina, učenik koji će, i to su u pravu moje kolege, znate, zloupotreba položaja u kome se neko dete nalazi, činjenica da će ono zbog toga dobiti nadoknadu koja je sramotna, na taj način lišiti sebe šanse koje u tom trenutku možda ne može ni da prepozna, da je on spreman, sposoban, motivisan i ambiciozan da nastavi školovanje i da će on za nekakvim strugom, kako se kolokvijalno kaže, iako to svakako nisu isključiva zanimanja koje su propisane ovime, da će time on izražavati, da će time on jačati slobodu izražavanja, time što će biti jeftina radna snaga, time što ćete ga na taj način učiti da ćuti i da trpi uslove koji nisu civilizovani, nisu dostojni nikoga, a kamoli deteta, to je nešto što je potpuno neverovatno. Ciljevi koji su postavljeni su pogrešni, ciljevi koji su postavljeni ne korespondiraju sa članovima zakona koji slede i dužni ste građanima da objasnite i da odgovorite na ove primedbe. Ministar, izvolite. Evo, kad sam dužan da uzem reč, može. Ne znam da ste primetili u uvodnoj raspravi da smo gimnazije redefinisali i da je reforma gimnazije u toku. Učestvovale sve gimnazije u Srbiji. Znači, podižu se izbornost kod gimnazija i gimnazije dižemo na 40% sa velikim zakašnjenjem odnosu na plan strategije. Tako da tu apsolutno se radi o svim frontima. Opet ponoviću, govorimo o delu srednjeg stručnog obrazovanja koji čini 7,5%. I ne vidim uopšte potrebu. Jedno, nisam beležio, ali više desetina puta je ponovljena jedna ista fraza, jeftina radna snaga. Pa ja sam mnogo vremena potrošio razgovarajući sa poslodavcima i praveći istraživanje koje smo radili, njima treba stručna radna snaga, a ne jeftina. A kad govorimo o tome da li je naša privreda jaka za dualno, pa jeste, model koji mi radimo je nacionalni model, nije tvrd kao nemački. Otuda ne idemo sada na staž, na sve one druge prinadležnosti, da ne bude radni odnos deteta.
Znači, da li će to sazreti za neko vreme, pa o tome će javnost da bude neko ko će dati sud. Vidjet ćemo u kom smeru će se priča razvijati. Istina da dolazi i jedan broj kompanija koje su nisko budžetne, ali dolaze i ozbiljne kompanije. Istraživački centar, znači, u Novom Sadu, koji je otvoren nedavno, je vrlo jedna razvojna kompanija Continentala. I ono što je bitno samo da znate, da pošto smo rekli da dual nije samo trostepeno, nego i četvorogodišnje, evo trenutno se formiraju profili koji se zovu tehničar za oblikovanje internet sadržaja, traje 4 godine, tehničar mehatronike, 4 godine, operator na CNC mašinama i turistički tehničar. Hvala. Olivera Peš. Zahvaljujem. Poštovana predsednice, na početku želim da se izvinim ministru što se javljam posle njega, ali nadovezaću se na izlaganje koleginice koja je bila prethodni govornik. Arogancija i kontradiktornost je kada upropastite generacije mladih ljudi, a onda podnesete amandman i kažete da upravo nećete dozvoliti da generacije budućih đaka budu upropašćene zbog nečije hira. Predlažem da se ovaj amandman ne prihvati jer se njime traži brisanje člana 4 kojim se utvrđuju ciljevi dualnog obrazovanja, odnosno član 4 predstavlja osnov ovog zakona i on nikako ne može biti izbrisan. Jedan od ciljeva koji stoji u članu 4 je obezbeđivanje uslova za zapošljavanje po završenom srednjem obrazovanju i ovaj cilj će se svakako ostvariti usvajanjem zakona o dualnom obrazovanju. Dualno obrazovanje daje mladima šansu da postanu stručnjaci, da postanu lako upošljivi, da postanu konkurentni na tržištu rada. Dokaz za to je primer dobre prakse grada Leskovca i opštine Vlasotince koje sprovode pilot projekat upoznavanja sa dualnim obrazovanjem još od 2013. godine. Izvinite, u nemačkoj kompaniji Falke radna mesta dobilo je 4 generacije mladih ljudi koji su naravno nakon srednje škole konkurisali i želeli da dobiju ta radna mesta. Kažem koji su konkurisali i želeli da dobiju radna mesta zato što je određen procenat tih mladih ljudi pokrenuo sopstvene biznise. Zbog toga je usvajanje zakona o dualnom obrazovanju važan jer on pre svega podstiče i preduzetnički duh kod mladih ljudi. Takođe u Autostopu u Leskovcu 3 generacije učenika koje je učeći kroz rad steklo znanje je dobilo svoja radna mesta. Kompanija Gruner u Vlasotincu koja je ovog meseca, pre samo 2 nedelje, otvorila novi pogon i do 2022. godine će otvoriti nova radna mesta gde će naravno prioritet prilikom zapošljavanja imati upravo mladi ljudi iz tehničke škole u Vlasotincu koji su stekli znanje učeći kroz rad. Što se tiče obrazloženja koje je dato od strane predlagača amandmana da se uvođenjem dualnog obrazovanja dobija jeftina radna snaga, želim da kažem da se jeftina radna snaga dobija upravo kada mladi ljudi nemaju šansu da steknu znanje kroz praktičnu nastavu. Dualno obrazovanje, dakle, ne stvara jeftinu već radnu snagu, već postiče bolje povezivanje privrede i obrazovanja na svim nivoima. Hvala. Dubravka Filip. Pa dualno obrazovanje je svakako samo jedan u nizu reformi celokupnog sistema obrazovanja koje je Srbiji itekako bilo potrebno i čija se reforma dugi niz godina odlagala. Moram da podsjetim zbog građana Srbije da smo mi dualno obrazovanje u nekom prethodnom periodu imali i da je naš problem kao države bio što nemamo kontinuitet u nekim oblastima koje postavimo. Prethodna koleginica je spomenula da dete ne može u 15. i 16. godini da izrazi svoje sopstveno mišljenje. Kako može dete u 15. godini da izrazi svoje sopstveno mišljenje? Ja sam pedagog po obrazovanju i smatram da upravo dualnim obrazovanjem i praksom kod dete se postiče kreativnost i apsolutno mogućnost da izrazi svoje sopstveno mišljenje, kreativnost i preduzetnički duh. Slažem se sa vašom ocenom, ministre, da ovo podmetanje teze o jeftinoj radnoj snazi je jedna floskula koja neće proći, jer je reč o stručnoj radnoj snazi. I opet zbog građana Srbije želim da podsjetim da smo na zadnjem sastanku koji smo imali u Strasburu odbora za stabilizaciju i pridruživanje, da je upravo opozicija, predstavnici, poslanici opozicije pokušali da predlože amandman da se dualno obrazovanje osudi, uvođenje dualnog obrazovanja u Srbiji, a da su evropski poslanici reagovali protiv toga i nisu prihvatili amandman.
To je prva stvar. A druga stvar koju sam takođe htela da kažem, vi ste sa svojim saradnicima obavili razgovore sa predstavnicima škola, imate preko 1800 institucija i škola koje žele da podrže ovaj projekat. Ja sam nedavno bila na jednom takvom sastanku u Aranđelovcu kada je slučajno preduzetnik prišao tekstilne industrije i rekao koliko je to neophodno za njegovu fabriku. Mihajlo Jokić. Ne razume. Učenik u preduzeću kako? Ne radi ono što od njega traži poslodavac. On kod poslodavca radi ono što piše u nastavnom planu i programu. Znači, ne zaboravite to. Znači, radi po nastavnom planu i programu. Ako to poslodavac ne ispoštuje, škola ima prava i treba da raskine ugovor koji postoji sa poslodavcem. Tačno je činjenica da mi nemamo privredu. Nažalost, nemamo privredu. A što nemamo privredu? Zato što ste vi sve opljačkali i uništili od 2000. godine. To se mora reći. I treću stvar koju želim da kažem. Dualno obrazovanje obuhvata treći i četvrti stepen. Najbolji fakultetski obrazovani ljudi i rukovodioci su oni koji su prethodno završili treći i četvrti stepen dualnog obrazovanja. Znači, najbolji direktori ugostiteljskih preduzeća i hotela su oni koji su pre toga završili za konobara ili kuvara. A to može da se uverite na licu mjesta. Hvala. Četiri amandmana u istom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Aleksandra Belačić i Vjerica Radeta, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandar Čabraj, Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Vjerica Radeta. Pošto se ovde uglavnom govori zbog javnosti i to je naravno potpuno legitimno, ja moram stvarno da objasnim još jedan put zbog nekih kolega koji su posredno ili najdirektnije stavljali primedbe na amandmane gde se predlaže brisanje svakog pojedinačnog člana. Prosto nije lepo da narodni poslanik kaže da su to amandmani tipa pokvarene gramofonske ploče. To samo govori o poslaniku koji je to rekao da ne zna, taj poslanik znači ne zna da svaki narodni poslanik ima pravo da podnese amandman i da ima pravo da predloži da se briše određeni član. To jednostavno govori o tome da se javnosti skreće pažnja kako mi ovde eto nešto radimo što je onako samo da bi se radilo, a suština je da poslanici vladajuće većine svi govore o svakom amandmanu i to je njihovo pravo, da se razumemo, ne protivim se tom pravu, ali govori o tome da mi imamo ograničeno vreme za obrazlaganje amandmana. I u tom ograničenom poslovnikom, ograničenom vremenu, na način kako je krenula ova rasprava, mi ćemo stići možda da završimo amandmane o jednom, uvrh glave dva zakona, a bar dva zakona će ostati bez i jedne reči od strane opozicije i podnosilaca amandmana. E, poštovani građani, to je suština i to je prava istina. Kada je u pitanju amandman na član 4, odnosno član 4 govori o ciljevima dualnog obrazovanja. I vi ste sad ovde nabrojali šta su sve ciljevi dualnog obrazovanja. Između ostalo kažete da je to doprinos jačanju konkurentnosti privrede Republike Srbije. Baš bih volela da čujem kako to dualno obrazovanje može doprineti konkurentnosti privrede. To zaista nema veze sa onim što je valjda namera ovog dualnog obrazovanja. I još jedan od ciljeva koji mi je interesantan, kažete da je cilj dualnog obrazovanja, između ostalog, razvijanje svesti o važnosti zdravlja i bezbednosti, uključujući bezbednost i zdravlje na radu. E, ovo ko mi objasni, stvarno je za medalju. Zakonom kažete da
razvijate svest. Zakonom o dualnom obrazovanju da razvijate svest o važnosti zdravlja i bezbednosti itd. Da li to znači da je tačno ono što mi već nekoliko dana pričamo, da će ta deca tamo raditi bez odgovarajuće zaštite, da će ta deca raditi bez doprinosa za invalidsko i penzijone osiguranje, pa zato moraju da razvijaju svest da se ne daj Bože ne povrede, da im ne daj Bože ne padne nešto na glavu zato što nemaju šlem i tako dalje. E to je jedino kako ja vidim tumačenje, kako tumačim ovu odredbu. Ali ministre i kolege poslanici iz vladajuće većine koji ćete glasati za ovaj zakon, cilj ovog zakona u jednoj rečenici je, ne znam da li svesno ili nesvesno, definisao jedan od kolega koji će glasati za zakon. On je rekao da je cilj ovog zakona stručan i dobar majstor. E, upravo zato mi mislimo da ovaj zakon ne treba da se donese i sve drugo što pričate je farsa. Ovo je cilj. Dakle, nije vam cilj ono što pričate, moći će oni, ti ljudi i dalje da se obrazuju, samo niko nije objasnio kako može neko ko završi za mehaničara da bi što pre došlo do korice hleba može postati lekar, kako neko ko završi za krojača može postati atomski fizičar i tako dalje. Dakle, nije tačno ovo što pričate i još jedan put ponavljamo da ovaj zakon lepo vratite i onako neće skoro da se primenjuje. Nadamo se, neće uopšte. I samo ovo što pričamo ceo dan o ovom zakonu, odnosno dva dana, samo će skrenuti pažnju sa onih drugih zakona o kojima ovde ni reč nećemo moći progovoriti o pojedinostima. Hvala. Izvolite, ne mogu da vam dam reč, puno mi je list. Ušao. Zahvaljujem, predsednice Skupštine. Reklamiran član 158 Poslovnika o radu. Ja sam tokom jučerašnje rasprave o pojedinostima zamolio i vašeg potpredsednika da mi da obaveštenje kako i na koji način ćemo meriti vreme kada raspravljamo o pojedinostima, da li u skladu sa ovim poslovnikom, zato što vidim da su poslanici Srpske radikalne stranke pokušali da vam izađu u susret govoreći o tome da se uskoro završava ova rasprava i da nećemo imati vremena da obrazlažemo svoje amandmane. Po e-parlamentu do sada smo potrošili nešto više od pola sata, odnosno preko 35 minuta, 38 tačno minuta, imam informaciju, kada su u pitanju predlagači amandmana, što je u skladu sa ovim poslovnikom. Dakle, nas samo zanima i moje pitanje je sledeće. Da li je ono što je na e-parlamentu validno za narodne poslanike, da li mi na taj način možemo da se upoznamo sa vremenom koje nam je ostalo za raspravu o pojedinostima ili postoji neki drugi model po kojem se izračunava to vreme, a o kojem mi nismo obavešteni? Poštovani poslanici, ste obavešteni o svemu, dugogodišnjim ste poslanik, vrlo jasno je definisano u poslovniku koliko traje vreme rasprave, predviđeno po osnovu javljanja predlagača amandmana do dve minute. Pošto sam juče čula more, ajde, uzdržat ću se od komentara, diskusija o tome da li se vrednuje vreme kada predlagač potroši minut, 30 sekundi ili punih 60 sekundi. Te nemamo time odgovor na pitanje kome se preliva onda 2, 3, 5, 15 sekundi. Znači, vrlo jasan poslovnik i piše da rasprava po amandmanima, po predlaganju amandmana traje 10 sati i uz to imate ostale osnove javljanja i vrlo je sve jasno. Juče je potrošeno manji broj vremena, samo da nađem podatak. Danas smo počeli, dakle, službe vode evidenciju, kao i do sada, kao u poslednjih 10 godina. Ništa se nije menjalo, na veliko vaše zadovoljstvo, jer ste uveli taj sistem. I danas smo počeli dan sa 550 preostalih minuta, to je 275 amandmana. Ne vidim u čemu je problem, a poslanice
Vjerica Radeta, to se odnosi na osnov po predlaganju amandmana, da budemo jasni, znači po predlaganju amandmana i ja ću vam saopštiti ili ko bude predsedavajući kad taj osnov potrošimo, a redovno se troši vreme, vreme grupa i ovlašćeni predlagač. Znači ukupno negde 19 sati, sve zajedno, nema ništa, zahvaljujem. Predlagač je Marinika Tepić, da, predlagač. Zahvaljujem, predsednice. Nastavila bih obrazlaganje našeg amandmana iz Nove stranke i Kluba samostalnih poslanika na član 4, kojim predlagač definiše ciljeve dualnog obrazovanja i evo baš po tačkom 1 kaže obezbeđivanje uslova za sticanje, usavršavanje i razvoj kompetencije u skladu sa potrebama tržišta rada. Ovo je još jedan razlog zašto smo mi predložili da se ovaj član briše, kao i svi ostali članovi, odnosno sveukupan zakon, jer vi s jedne strane ovde pominjete tržište rada kao nešto kolokvijalno, čisto da se nađe među ciljevima dualnog obrazovanja. S druge strane, u resornom zakonu o srednjem obrazovanju, koji je paralelno u ovoj raspravi, vi eliminišete informacije o tržištu rada među informacijama koje srednjoškolci treba da dobiju tokom obrazovanja. Mi smo takođe i na tu odredbu podneli amandman u zakonu o srednjoškolskom obrazovanju. Time zaokružujete zapravo zapošljavanje buduće i angažovanje, zapošljavanje ljudi i naročito radnika u Srbiji isključivo ako imaju člansku kartu Srpske napredne stranke. Pa cela Srbija zna, gospodine ministre, da se biro za zapošljavanje preselio u Srpsku naprednu stranku. Pa i te fabrike koje Aleksandar Vučić se stalno gura da on otvara na kojoj god funkciji daje, otvaraju se kroz subvencije, odnosno našim novcem, dakle i oni koji su glasali za SNS i oni koji nisu glasali za SNS i oni koji uopšte nisu glasali, a kitite se našim budžetom. Ovaj način definisanja zakona o dualnom obrazovanju, ponovit ću još jednom, je samo legalizacija dečjeg rada kao najjeftinije radne snage, a u korist hvala Srpske vreme. Napredne hvala stranke. Hvala, replika, izvolite. Vladimir Orlić. Hvala lepo. Ajmo još malo, izgleda je to uvek potrebno s vremena na vreme, na temu elementarnog razmišljenja. Otvara neko ko je privatni vlasnik određene kompanije, pogon ili fabriku. I kako onda može da utiče bilo ko i na koji način se formira logika kojom taj neko određuje koga će zaposliti? Pa naravno da svako ko je privatni vlasnik određene firme gleda tako da pomogne samom sebi kao vlasniku, pa da zaposli nekoga ko je sposoban radnik, da zaposli nekoga ko je dobar radnik, nekoga ko je vredan, nekoga je pedantan, nekoga ko ume da odradi posao i obezbedi rezultat. To je valjda elementarna stvar. Kakva stranka, kakve besmislice mi slušamo ovde koji već put za redom? Dakle, kako može neko da ubedi čoveka da radi u interes sopstvene štete, da upropasti sopstveno preduzeće zbog toga što je neko umislio da sad stranka može da zapošljava u takvim situacijama? A pogledajte onda sastav kompanija koje u Srbiju dolaze, koje otvaraju te pogone koje vam strašno smetaju jer vas podsjećaju na vašu nesposobnost. Pogledajte koliko je realnog sektora, koliko je privatnog kapitala u Srbiji danas i na čemu je težište kada govorimo o zapošljavanju i otvaranju novih radnih mesta. Pa upravo na tom sektoru, upravo na takvim licima, dakle na privatnoj inicijativi gde je elementarna poslovna logika, početak i kraj svake logike. I onda se nađe neko pametan i kaže, ma ne, zapošljava se preko stranke. A znate zašto? Prvo, zato što misli da će na taj način da smanji odličan rezultat koji se postiže danas. Neće. Građani to vide da ih prevari ne može. Drugo, jer misli da će time da smanji svoju sramotu i svoju katastrofu onog užasa koji je ostavio. Neće. Građani to jako dobro pamte. I treća stvar, jer nema šta drugo da kaže ni na ovoj sednici kao ni na bilo kojoj drugoj. Hvala vam lepo. Nenad Konstantinović, izvolite. Podneli smo amandman na član 4 koji govori o ciljevima dualnog obrazovanja i apsolutno
ista situacija. Proklamuju se ciljevi, a ti ciljevi ne mogu biti ostvareni, jer odredbe dalje zakona apsolutno ove ciljeve ne podržavaju. Vi govorite o tome da je cilj da se obezbede uslovi za zapošljavanje po završenom obrazovanju. To nije tačno. Dakle, ovim zakonom se uvodi mogućnost da neko ko ima 15, 16 i 17 godina radi kod poslodavca i radi u fabrici, a nema garancije da će posle toga biti zaposlen. Zašto onda u ovom zakonu niste napisali svi oni koji završe učenje kroz rad kod poslodavca, mora ih poslodavac zaposliti? Ako im trebaju radna, ako imaju radna mesta, ako im treba radna snaga, ako će da ga obuče, zašto ga posle i ne zaposle? Nek imaju obavezu da ih zaposle. Ne, nemaju nikakvu obavezu da ih zaposle. Ta fabrika može da ode posle 3 godine iz Srbije, da je više nema. Taj čovek ostaje bez ikakvog mogućnosti da nađe posao. Jer kad nema fabrike, nema ni posla. Nemojte više da pričate o tome kako smo mi nešto uništili, a vi niste uništili. Vi vrlo dobro znate s kim ste u partiji i dobro znate da ste bili u vladi Republike Srbije kada su bombardovali ovu zemlju. Iza vas je ostala pustoš 2000. godine. Pustoš. Uništeno je sve, a još je i sravnjeno sa zemljom u bombardovanju. To je rezultat vaše politike. Ne može zemlja da se oni koji su tada bili u vladi, raspitajte se malo ko je bio u vladi tada. Prema tome, ostavili ste pustoš u ovoj zemlji, a sada vam je kriv neko ko je pre 10 godina ili 15 godina počeo reformu obrazovanja. Na šta to liči? Uništili ste sve u ovoj zemlji i 2012. nastavljate ono što ste radili do 2000. godine. Šta treba ponovo da nas bombarduju? Aleksandar Martinović, izvolite, Poslovnik. Javljam se zbog povrede Poslovnika člana 107. Vas, gospodine Konstantinoviću, treba da je sramota zbog reči koje ste izgovorili. Srpska napredna stranka je ponosna na činjenicu, jer ja znam na šta ste vi aludirali, samo što vi nemate hrabrosti da to kažete. Mi smo ponosni na činjenicu što je, između ostalog, ministar u vladi koja je branila Srbiju od NATO agresije bio i naš predsednik Aleksandar Vučić. Na to ste verovatno mislili. Mi smo na tu činjenicu ponosni. Da li ste vi ponosni na to što ste radili kao pripadnik otpora protiv interesa svoje zemlje? Što ste za to dobijali novac od stranih poslodavaca? Da li vas je sramota zato što ste po Srbiji za dolare postavljali lokatore da bi NATO bombarderi znali gde da udaraju po ciljevima u Srbiji i Crnoj Gori? Da li vas je sramota zbog toga što ste pozivali NATO pakt u proleće 1999. godine da što žešće udari po Srbiji, jer kaže što bude žešće bombardovanje, pre će pasti režim Slobodana Miloševića? I onda se pojavi Nenad Konstantinović u 2017. godini i drži nam lekcije, on, pripadnik najgoreg mogućeg režima koji je zapamtila Srbija, da nam drži predavanja o tome kako ćemo mi navodno da izrabljujemo neku decu, kako dovodimo poslodavce zbog jeftine radne snage. U njihovo vreme zatvorene su apsolutno sve fabrike koje su radile u Srbiji. U vreme kada je Aleksandar Vučić bio ministar u vladi Republike Srbije, te fabrike su radile. Kada ste vi preuzeli vlast, te fabrike su zatvorene. Srbija ne da nije bila mesto jeftine radne snage, nego uopšte nije imala radnu snagu, jer ste apsolutno... Hvala. Izvolite, povreda Poslovnika, Nenad Konstantinović. Predsednice, povredili ste Poslovnik, niste opomenuli prethodnog govornika koji se meni lično obraćao. Po članu 107 nema prava lično da mi se obraća, niti da pominje moje ime. Dakle, to što je prethodni govornik bio perjanica Srpske radikalne stranke
i što se borio u ovoj skupštini i te kako protiv Aleksandra Vučića, čije on ime sada pominje, i pokušavao na svaki mogući način da spreči Aleksandra Vučića u tome da nastane Srpska napredna stranka, pa se sad malo promenila, je li tako, situacija, i što se on sa setom seća bombardovanja i ponosan je na to... Poslaniče, nemojte vređati. Nemojte vređati. Nemojte vređati. Ko se ponosi u Srbiji bombardovan? Kako možete tako kažete? Pa nema smisla. Znam da sam isključila zato što ne dozvoljavam da neko kaže da je bilo koji građanin Srbije ponosan na bombardovan. Polako sam. Marijan Rističić, povreda Poslovnika. Gordana Čomić, insistiram, molim. Dame i gospodo narodni poslanici, povređen je član 108, 109. Ja poštujem vašu tolerantnost, gospođo predsedavajuća. Međutim, evo je Balša Božović dobacuje, on misli nešto da može da mu omete. On ne može da mu omete, on je zreo za Maldive, da pravi tamo neki svoj odbor. Nego mislim da u vezi dostojanstva ste morali da izreknete opomenu. Dakle, ako neko govori o 90-im, a bio je u stranci koja je imala dva ministra u saveznoj vladi, Slobodana Miloševića. Ako to neko govori o zloglasnim 90-im, a na Jahorinu odvede rukovodstvo svoje stranke, ako neko govori o zloglasnim 90-im, a jede vola na palama, ako neko govori o 90-im, a u republičkoj vladi ima gospodina Radulovića, ako neko govori o 90-im zloglasnim, a pri tome u dve vlade bio vlast. Ako neko govori o zloglasnim 90-im, da je ozbiljno povredio dostojanstvo Narodne skupštine, ja se sećam i 92. ili 3. gospodine Martinoviću, vi to svakako znate, i sećate se čuvene koalicije koju su sklopili gospodin Koštunica, gospodin Šešelj i gospodin Đinđić o tome da se zajednički izabere vlada Republike Srbije i predsednik parlamenta. Pa kad neko ko je učestvovao u tim 90-im, a ja nisam, dakle neko ko je bio i na novcu Slobodana Miloševića, govori o zloglasnim 90-im godinama, govori o antiratnoj njihovoj aktivnosti, a pri tome je podržavao nastavak rata u Bosni, čekajući NATO, jedući vola na palama, onda je to teška povreda dostojanstva. Slučajno sam vam uzela 7 sekundi, izvinite. Dobro, hvala. Branka Stamenković, povreda Poslovnika. Hvala. Povreda Poslovnika, član 103, stav 8, i ta povreda je načinjena dva puta. Jednom u slučaju javljanja kolege Martinovića, drugi put u slučaju javljanja poslanika Rističevića. Obojice su se javili po Poslovniku, a pričali su i odgovarali kao da je replika u pitanju. U tom smislu, ovaj stav 8 člana 103 zahteva od vas kao predsednice Narodne skupštine da poslaničkoj grupi kojoj oni pripadaju oduzmete po 2 minuta koje inače imaju za raspravu, pošto su zloupotrebili javljanje po Poslovniku da bi ušli u repliku. Ja vas molim da otklonite ovu povredu Poslovnika tako što ćete oduzeti po 2 minuta i jednoj i drugoj poslaničkoj grupi, i u tom slučaju, ako to uradite, ne moramo da glasamo o povredi Poslovnika. Ako to pak ne uradite, onda molim da se o ovome glasa u danu za glasanje. Hvala. Da. Neću to uraditi zato što ste tražili selektivno. 3 govornika su u stvari replicirala, a nisu se kretali u okviru instituta povrede Poslovnika. Znači sva 3, Nenad Konstantinović i Marijan Rističević i Aleksandar Martinović. Ne znam zašto, dala bi svima repliku. Ako je bilo osnova za repliku ovog puta, je bilo. Prema tome neću i glasat ćemo povredi Poslovnika. Tugujem još repliku Vjerici Radeti. Vi, povreda Poslovnika, izvolite.
ali nešto najnovije, pošto ove tri ne može. Da. Izmene, da. Zahvaljujem. 103 stav 7. Da najvećoj poslaničkoj grupi oduzmete 2 minuta zato što su koristili i zloupotrebljavali povredu poslovnika. 103 stav 7. Ja reklamiram 103 stav 7 i oduzimanje 2 minuta. Iz prostog razloga... 8 je 2 minute. 8. 7 je nešto drugo. Onda 8. Ono što, izvinite, poslaniče, to je bilo, ja sam vas zamolila, sad je Branka Stamenković. Ali 103 stav 7 reklamiram. Dakle, da, ali ste citirali stav 8. Dobro, ali 103 7 sada, evo... Šta ima u 7? 103 stav 7. Šta ima u 7, rekao? Počitajte. Dakle... Oduzimanje najveće... 2 minute je stav 8, to vam samo sugerišem. Dakle, da se primenjuju... Znači, da se primenjuju... odredbe od 108 do 111 je stav 103, pardon, tačka 103 stav 7. Dakle, najveća poslanička grupa je zloupotrebila poslovnik iz prostog razloga što je napadala i pokojnog premijera Srbije i predsednika Demokratske stranke i govorila o postavljanju radiolokatora. Poslaniče, vi ste rekli stav 103 stav 8, 2 minute da oduzmem, ja sam skrenula pažnju da je to bilo, onda ste rekli stav 7, razumem, potpuno vas razumem, ali nije došlo do povrede poslovnika, nemoguće licitirati povredu poslovnika, jedno te isto što su radili svi prethodni poslanici. Izvolite, replika, Vjerica Radeta. Baš je problem kada autori ne znaju poslovnik koji su sami pisali, poput Balše Božovića, kome zapravo repliciram, jer je pre nego što su krenuli ovu zaista neprimerenu raspravu vezano za te 90. godine i za ulogu ovog ili onog u tim 90. godinama, pogotovo u toku bombardovanja, zna srpska javnost, znaće istorija ko je bio na kojoj strani, zna se da su srpski radikali kao deo vlade i tada bili tu da brane otadžbinu, zna se da su Đinđićeve demokrate i otporaši postavljali lokatore, da je Đinđić pozivao na bombardovanje Srbije, to je, ali sad da se vratim na ono zbog čega sam se zapravo javila. Balša Božović je rekao malo pre da radikali čine uslugu naprednjacima zato što sam ja rekla da nećemo stići da govorimo o drugim predlozima zakona jer ćemo vreme potrošiti na ovim amandmanima. To je apsolutno tačno, ali tačno je da ćemo potrošiti vreme, a uslugu naprednjacima su učinili demokrate, jer su demokrate uradile ovaj poslovnik, naprednjaci ga nisu menjali i ovaj poslovnik Demokratske stranke je taj koji zapravo onemogućava narodne poslanike da govore o svakom amandmanu koji podnesu. Problem je u tome što oni koji su pisali svojevremeno ovaj poslovnik ne znaju šta u njemu piše i ne znaju da ga primene. Evo, nama je ostalo još 37 amandmana na zakon o dualnom obrazovanju. Do sada se po svakom članu javljalo najmanje 5 narodnih poslanika. To znači da ćemo potrošiti 370 minuta ako budemo išli tim tempom samo na ovaj zakon. Imamo oko 500, koliko ste rekli, minuta, znači da ćemo jedva preći nekoliko amandmana od ovog sledećeg zakona. E, zaista, gospodin Božović bi to trebalo da zna, ne da zlonamerno okreće priču kako njemu odgovara. Hvala. Nećemo više da repliciramo, molim vas, u povredi poslovnika o tome po kom osnovu sad? Da. Ajde. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, dakle, meni je drago što je Vjerica Radeta otvorila ovu temu kako su srpski radikali branili te 99. svoju zemlju.
na čelu sa Aleksandrom Vučićem, samo ste to zaboravili da kažete. Dakle, ono što je upravo tema, a tada se ratovalo oko Kosova. Greška, ali greška nije namera. Samo pritisnite ponovo, znam koliko ste potrošili, jedno 6 sekundi. Javite se. Dakle, Demokratska stranka nikada nije želela da uđe u taj sukob i mislimo da je taj sukob nešto što je duboko i veoma mnogo koštalo i naš narod, i našu zemlju, i našu ekonomiju, a to je naravno vaše zajedničko delo. Vi ste ratovali, vi ste 90-ih godina vodili takvu politiku da ste bukvalno terali Albance da se odvoje od Srbije, da sve rade da bi otišli iz Srbije. Nakon toga ste potpisali Briselski sporazum i svemirska pravda je što se sada suočavate vi sa tim problemom i što je vama došlo na naplatu sve što ste radili 90. godine. Dakle, to je vaše zajedničko delo jedne zajedničke familije bivših i budućih radikala. Ono što je takođe stvar jeste dok su vojnici, dok je narod ratovao, gladovao i snosio sankcije, ginuo na kraju krajeva, vi ste kupovali stanove od 1 marku po kvadratu. I vaš predsednik Poslanici, dozvoliću replike. Molim vas sve da razmislite čemu ovo uopšte vodi danas. Čemu ovo uopšte vodi? Nemojte posle mi zamerate da nismo imali vremena da raspravljamo o predlozima zakona. Ako neko želi da se ne raspravlja o predlozima zakona, samo napred onda. Nije problem. Dozvoliću replike, predaleko idete u tome i ovo nije dobro ni za koga. Vjerica Radeta, izvolite. Javnost svakako zna i ne znam zbog čega je prethodni kolega pokušao da unese neku zabunu u javnost u Srbiji. Te 1999. godine srpski radikali su, ponavljam, bili na deo vlasti. Bili smo u vladi nacionalnog jedinstva. Na čelu Srpske radikalne stranke bio i tada i sada profesor dr. Vojislav Šešelj, koji je tada bio potpredsednik vlade. Aleksandar Vučić je bio jedan od radikalskih ministara i mi nemamo nikakav problem da to priznamo i da to kažemo. I ta vlada je odlično funkcionisala, ali nažalost vaši prijatelji iz pre svega Sjedinjenih Američkih Država i velikih zapadnih sila su ti koji su doprineli i koji su inicirali krvavi raspad bivše Jugoslavije još tada, pa onda i 99. godine bombardovanje Srbije, a velika je sramota biti, ne samo biti narodni poslanik, biti građanin Srbije i pričati da su Srbi i da je tadašnja vlada, ne znam kako, zlostavljala Šiptare, da smo hteli da ih proteramo iz Srbije i tako dalje. Prosto je neverovatno da sebi neko dozvoli takav luksus, bez obzira koga plaća, koga tera da govori protiv svoje države, ali ovako se ponašati 2017. godine, izgovarati ovo sa jednakim žarom kao 99. postavljati lokatore, zaista je sramno i nedopustivo. Hvala. Aleksandar Marković. Balša Božović stalno priča o nekim pelenama. Ja mislim da on nije izašao iz tih političkih pelena, a budući da je još uvek u pelenama, ja ću ga podsjetiti malo na to šta je govorila njegova Demokratska stranka 1995. godine. Ja ovde imam jedan proglas iza koga su potpisali gradski odbori Srpske demokratske stranke srpskih zemalja, Srpske radikalne stranke, Demokratske stranke Srbije i Demokratske stranke. U pitanju su gradski odbori Novog Sada.
to je saopštenje iz 1995. godine. Pa za gospodina u pelenama, samo da ga podsjetim. Kaže, srpski narode, srpske Atine, ustaške vlasti iz Zagreba su obnovile agresiju na Republiku Srpsku Krajinu u pitanju operacija Bljesak. Ponovo se zauzima srpska teritorija, ubija srpska nejač i nemoćni, skrnave srpske svetinje. Srpski narode, srpske Atine, probudi se iz sna jugoslovenstva u koje te vode, citiram, ne Srbi i srpske izdajice, sruši granicu na Drini i okreni se svojoj braći koja ponovo krvare braneći srpsku zemlju i najveći srpski grad pod zemljom Jasenovac. Gospodine u pelenama, kažite mi, da li i dalje stojite iza ovog saopštenja ili ste u međuvremenu promenili svoju politiku i svu krivicu za raspad bivše Jugoslavije i za dešavanja na Kosovu i Metohiji svalili na Srbiju i na srpski narod? Balša Božović. Sve što je gospodin Martinović izjavio je gnusna laž i apsolutno se nikada tako nešto nije dogodilo i te falsifikate iz vremena Srpske radikalne stranke ostavite za sebe. Ono što je 15. jula tih godina govorio vaš predsednik stranke jeste 100 za jednog. Tako je. I to je ono što je ostalo upisano u istoriji. 99. godine nakon potpisivanja kapitulacije Kumanovskog takozvanog sporazuma, odnosno kapitulacije jugoslovenske vojske, jeste izjava prvaka Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja, Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića o tome da moramo svi da se mobilišemo i da nastavimo rat za Kosovo. 10 godina je vaša politika prouzrokovala da tamo gde je bilo Srba, Srba više nema. Sve ih je manje i na Kosovu. Poslanici, određujem po članu 112 pauzu. Nastavit ćemo da radimo po tačkama dnevnog reda. Ovo više nema nikakvog smisla. Možete da mi tapšete, da, pokušavam da vodim sednicu, pokušavam da ovo liči na pravi parlament. Dakle, ako krenemo ovako sa uvredama i građana Srbije i članova parlamenta i političara i raspravljamo o istoriji, znam tačno šta će se desiti i kakav ćete odgovor dobiti. Dakle, član 112 mi omogućava da napravim pauzu, ali ne da nastavim sa haosom, nego da nastavimo da radimo po amandmanima. Ko može, može, ko ne može, postoje i drugi instrumenti u Poslovniku. Dovoljno. Minut. Jer vam to dosta da se svi predomislite. Ne, ne, jasno je da ne. Evo, sad ću da vam pokažem kakav sam kukavica. Evo, pauzi, da ne bi dveri imali, da ne bi vaše uvažene kolege imale dilemu. Izvolite, Ivan Bauer se javio. Izvolite. Zahvaljujem predsednice, poštovane koleginice i kolege narodne poslanici, građani Republike Srbije, zaista ne razumem kako smo mogli da stignemo od diskusije o zakonu o dualnom obrazovanju do bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Zaista mi nije jasno kako je kolega uspeo da te dve teme poveže i da izazove pola sata rasprave o nečemu što nije tema dnevnog reda. Ja zaista molim predsednice da ne dozvoljavate da se skreće s ove teme, naročito s obzirom na to da opozicija traži da se sve vreme koje je na raspolaganju troši upravo na diskusiju o zakonu o dualnom obrazovanju i ovaj zakon i zavređuje da se o njemu diskutuje maksimalno koliko god je to moguće. I nije uopšte sporno da se opozicioni poslanici pojave sa nekakvom argumentovanom kritikom, ali naglasak je na argumentovanom, a ne može se
podrazumevati da je argumentovana kritika ako se govori o jeftinoj radnoj snazi, jer podsjećam da smo ovaj zakon o dualnom obrazovanju mi kao ideju preuzeli od Nemačke, Švajcarske i Austrije. Hvala na čestitki. Dakle, govorimo o zemljama koje su paradigma za Srbiju u svakom smislu, pa i u smislu obrazovanja. I sad ako kažemo da se ovaj zakon pravi zato da bismo mi zapošljavali jeftinu radnu snagu, to znači da pretpostavljam da su i ove tri zemlje ovakve zakone donele zato da bi proizvodile jeftinu radnu snagu. Pa ja ne znam ko u to može da poveruje. Ministar je lepo rekao, 7,5% su srednje stručne škole. Pa izvinite, ne mogu svi da budu visoko obrazovani. Naravno da treba da bude cilj naše zemlje da ljudi budu visoko obrazovani. Ali ja ne znam ni jednu zemlju na planeti koja ima 100% visoko obrazovani. Mora neko da radi i neke druge poslove. A ti treba da budu za to osposobljeni. I hoću zbog toga da samo jedan deo ovog člana 4 o kome pokušavamo da razgovaramo, ne uspevamo zato što nas se skreće sa teme bez ikakve potrebe. Pritom otvaramo neke teme koje apsolutno nikakve veze nemaju sa temom dualnog obrazovanja. A to je, svi se slažemo, važna tema. Dakle, ciljevi dualnog obrazovanja su obezbeđivanje uslova za sticanje, usavršavanje i razvoj kompetencija u skladu s potrebama tržišta rada, doprinos jačanju konkurentnosti privredne Republike Srbije, obezbeđivanje uslova za zapošljavanje po završenom obrazovanju, obezbeđivanje uslova za dalje obrazovanje i celoživotno učenje. Doživotno, celoživotno, kako god hoćete. I sad kažite mi kako na osnovu ovih stvari o kojima govorimo neko kaže da se ovaj zakon piše zato da bi se neko na osnovu članske karte Srpske napredne stranke ili bilo koje stranke zaposlio u nekoj firmi. A hoćete da mi kažete sad da stranac koji dođe u Srbiju i otvori pogon, neko može da mu naredi da on zaposli nekoga zato što taj ima neku člansku kartu? A to stvarno nema nikakvog smisla. Kako može, kaže jedan kolega, da treba da uvedemo da ovaj zakon uslovljava poslodavce da oni nekog zaposle? Kako može zakon bilo koje države da uslovljava privredu, odnosno da uslovljava privredne subjekte da zapošljavaju nekoga? Dakle, to je nešto potpuno neverovatno. Kako možemo zakonom da nekoga na nešto uslovljavamo, da mu nešto naređujemo? To je apsolutno neverovatno. I sad, bile su neke primedbe o kojima možemo da diskutujemo. Kaže se, tržište rada se menja i sad mi postavljamo ovde neke, uvodimo dualno obrazovanje, a tržište rada se menja i potrebe će se menjati. Pa okej, obrazovanje je fluentna kategorija. Evo, ministar je danas rekao da se otvaraju neki novi smerovi. Dakle, mi pokušavamo da kroz ovaj sistem stvorimo kadrove za danas. Nigde ne piše da nećemo taj sistem menjati onako kako se budu menjale potrebe tržišta rada. Ne vidim šta je tu sporno i ne vidim zbog čega se sad to dovodi u pitanje. Takođe se kaže, kao budućnost je celoživotno učenje. Pa ko brani deci koje završe srednje stručne škole ili koje završe škole po sistemu dualnog obrazovanja, a rekli smo da je to nije samo trogodišnje, nego i četvorogodišnje školovanje, ko njima brani da uče čitavog života? Ili ko njima brani da postanu preduzetnici? Jer oni kada nauče kroz ovaj sistem dualnog obrazovanja praksu koju smo mi kada smo bili u njihovim godinama, nažalost za to bili i uskraćeni, ja sam išao u smer obrazovanja. Pa još pritom, zato što sam išao u specifičnu školu, sam imao nekakve prilike da nešto naučim i praktično. Većina dece nije učila ništa praktično. Dakle, nisu znali apsolutno ništa kad su izašli iz škole, a vrlo često nisu znali ništa praktično ni kada su izašli iz fakulteta. Zbog čega to ne bismo promenili? To zaista nisam u stanju da razumem. Dakle, molim vas, hajde da razgovaramo. Nije sporna argumentovana kritika, ali dajte, molim vas, da govorimo o nekim stvarima koje imaju nekakvog smisla, a ne da dajemo nekakve paušalne ocene, da politizujemo zakon bez ikakve potrebe. Ovo je zakon koji je sasvim sigurno koristan za Srbiju, a mislim da zemlje iz kojeg smo ga preuzeli su najbolja garancija da je to nešto što je, hajde, ne možemo reći 100%, ali prilično sigurno nešto što je kvalitetno i nešto što ima perspektivu. Zahvaljujem. Hvala. Na član 4 amandman u istovetnom tekstu podneli su Marko Atlagić i Marijan Rističević. Izvolite.
Marko Atlagić. Poštovana predsednice, bivši režim je zadnjih 10 godina uništio vaspitanje i obrazovanje, posebno vaspitanje i obrazovanje uz rad i za rad. Zato je dobro došao ovaj zakon o dualnom obrazovanju koji u prvom redu stavlja u centar vaspitanja i obrazovanja učenika kao subjekta, a pored toga on ga osposobljava za život. I ona deviza od Senekina i tekako je aktualna danas, ne učimo za školu nego za život. Upravo je ovaj zakon o dualnom obrazovanju jedan izuzetan pedagoško, da tako kažemo, i civilizacijski iskorak našeg ministarstva i naše vlade. Hvala. Marijan Ristić. Dame i gospodo narodni poslanici, amandman i član su gotovo istovetni, ja to priznajem. To su uslovi za celoživotno učenje. Ima ona poslovica, a ovo dualno obrazovanje je o tome, da je učenje kao veslanje uzvodno. Čim prestaneš da učiš, vraćaš se nazad. Zato verujem da je ovaj zakon prava stvar. Ana Stevanović, izvolite. Zahvaljujem predsednice. Mi smo podneli amandman kojima hoćemo da uopšte brišemo i ceo zakon, ne samo ovaj član, zato što smatramo da dualno obrazovanje nije adekvatan obrazovni koncept, o tome smo pričali juče, a pre nego što hoćete uopšte da uvedete dualno obrazovanje, morate da napravite korenitu reformu našeg obrazovanja i školovanja. Vi sami dolazite iz privatnog obrazovanja, ja sam takođe godinama radila u privatnom obrazovanju, meni su dolazile iz osnovnih škola, čak i nekih centralnih beogradskih osnovnih škola koje važe za najbolje, deca koja ne znaju da misle. Vi njih kad pitate u školi šta ti, na primjer, misliš o nečemu, oni vas gledaju i kažu nama to nikad niko nije rekao, niti nas iko ikada pitao da treba da mislimo. Podsjetit ću vas i na onaj citat Alberta Einsteina koji kaže da cilj obrazovanja nije učenje činjenica, već učenje učenika da misle. Tako da pre nego što uopšte hoćete da sprovedete dualno obrazovanje, mislim da je prvenstveni cilj da mi naučimo učenike da misle, da napravite korenitu reformu koja će konkretne promene uneti u naše obrazovanje. Ovo je kao da zapušavate brod koji tone, ništa se neće ovim postići, samo ćemo imati veliku dugoročnu štetu i mi kao društvo i generacije đaka koji dolaze posle nas. Zahvaljujem se. Hvala. Na član 4 amandman su zajedno podneli poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Želite reč? Na naziv glave 2, naziv iznad člana 5 i član 5 amandman su zajedno podneli poslanici poslaničke grupe Demokratska stranka. Da li neko želi reč? Ne. Na član 5 amandman u istovetnom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Nemanja Šarović i Vjerica Radeta, zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandar Čabraja, Sonja Pavlović, zajedno Branka Stamenković, Ljupka Mihajlovska, Ana Stevanović, Vladimir Đurić, Jasmina Nikolić i zajedno Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Zoran Krasić. Pa član 5 je korektno napisan u smislu sistema koji se promoviše ovim predlogom zakona. Ali pošto mi osporavamo ceo ovaj koncept, naravno smo podneli amandman gde tražimo da se briše i ovaj član koji se odnosi na planove i programe nastave i učenja. I samo da jednostavno dopunim ono naše osnovno mišljenje o ovom predlogu zakona. Dualno obrazovanje bi trebalo da znači da postoje dva obrazovanja. Međutim, ovde nema dva obrazovanja, postoji jedno obrazovanje i praktična nastava. I to ništa nije novo, to postoji kod nas. Odavno i treba da postoji. Kroz praktičnu nastavu treba da se savladaju te manuelne i druge sposobnosti i veštine kako bi ono što je, ajde da kažem, teorijsko znanje iz klupe moglo da se i praktično primeni, a da se tokom obrazovanja, i ovo je samo obrazovanje i ništa više drugo, učenik koji treba da stekne znanja, stekne i potrebne veštine da ne bi stradao na strugu, na nekoj drugoj mašini, kada se bude eventualno zapošljavao kao osposobljeno lice za rad. I u tom smislu, ja moram da vam samo skrenem pažnju, nije potreban ovaj zakon. Da li u dosadašnjoj našoj praksi taj deo obrazovanja koji je praksa, nešto nije u redu, to treba eventualno popraviti i omogućiti da sa veštinama učenici,
A ceo obrazovni proces se zasniva na sticanju znanja, znanja i veština i manuelnih i tako dalje. Ovo ste digli potpuno nepotrebno na jedan nivo, očigledno da je potrebna javnost, da je potrebni neki publicitet, kao da se nešto epohalno dešava u skladu sa nekim evropskim standardima, nekim tekovinama. Nikakva to tekovina nije, nikakav to standard nije. To je nešto što je od uvek postojalo i postoji. Ne bih prenosio neka lična iskustva, pošto sam od rane mladosti bio suočen sa ovim što se zove i učenje i praksa. Samo želim da skrenem pažnju, nama jesu potrebni ti kadrovi koji kada završe obrazovni proces mogu da se uključe u proces proizvodnje. Naravno, neće da se oni uključe sa onom serijskom proizvodnjom kao što to ima čovek koji 10 godina radi na određenom radnom mestu, ali da ima osnovna predznanja da može da bude kvalitetan radnik koji ne ugrožava niti mašine, niti radni proces, a niti svoje zdravstveno stanje. I u tom smislu, mislim da je najveći nedostatak ovog koncepta što ste izašli iz prostora prosvete i obrazovanja. Molim vas, najduže 6 časova dnevno, najduže 30 časova nedeljno. Verovatno to neće biti u toj količini, ali sama pomisao da najduže 6 sati dnevno neko koji je u obrazovnom procesu treba da bude na praksi gde treba da radi. Tu se javlja i škart, tu se javlja i greška, svašta se tu javlja. I onda, da bi se to stimulisalo na neki način, ide se sa 70% naknade, to je 91 dinar po radnom času, kao to će biti neki stimulans. Neki moji prethodnici su pomenuli nešto što se ranije dešavalo. Pa mi smo pri velikim fabrikama, holdinzima ili sourima u svoje vremeno, imali obrazovne institucije, mašinske centre u Rakovici, u elektronskoj industriji. I bila je prava jagma da deca posle osnovne škole upišu tu zanatsku školu kako bi se osposobili, jer znaju kada završe taj obrazovni proces da su oni i radno osposobljeni, da sutra odmah mogu da nastave sa radnim odnosom u dotičnoj firmi. Mi danas, nažalost, nismo u situaciji da tako nešto radimo. Zašto? Zato što ne postoje ti nosioci ekonomskog razvoja, veliki privredni sistemi. Kod nas se javlja jedna mentalna greška. Mi smatramo da možemo izaći iz ekonomske krize stranim direktnim investicijama. Ma ni jedna država na kugli zemaljskoj stranim direktnim investicijama iz inostranstva nije izašla iz ekonomske krize. Ni jedna nije izašla. I mi to treba da koristimo, ta iskustva, da tražimo svoj neki put koji treba da uvažava ova leva, desna, severno, istočna i tako dalje, gibanja koja idu prema nama. Koliko? Da uhvatimo priključak, da ne kaskamo, ali moramo da imamo autentični svoj razvojni put, prilagođen socijalnom okruženju i ekonomskoj situaciji. I to je osnovni nedostatak ovog koncepta dualnog obrazovanja. Dualno znači da ima 2 obrazovanja. Ovde nema 2 obrazovanja, ovde je 1 obrazovni proces, jedan je u učionici, drugi je u proizvodnom pogonu, gde motoričke sposobnosti treba da dođu do izražaja. Bez obzira što su zastarale mašine, ali učenik u toku procesa ima da shvati šta je ta mašina, koje su njene performanse, koje su opasnosti po okolinu, šta je važno da bi se napravila dobra serija, kvalitetna serija, dobri proizvodi i tako dalje. I trebate da imate u vidu, gospodine ministre, mi imamo sada železničku školu, pa imamo ovu stolarsku školu. Niko od njih ne ide da bude železničar ili stolar, nego kad to završi, ide na kurs da bi bude policajac. Valjda ste upoznati sa tim. Vi u Rakovici imate veliki centar obrazovni. Čemu on sad služi kad sve zatvoreno? Sve zatvoreno. Javiće se neki strani investitor koji će da kaže, ili privredna komora, ma nemojte, molim vas, oko toga. Nemojte oko toga. To nije rešenje. Autentičan put je rešenje. Nika Tepić, predlagač. Zahvaljujem. Mi iz Nove stranke Kluba samostalnih poslanika tražimo da se briše i član 5 Zakona o dualnom obrazovanju, kao i svaki drugi član, odnosno smatramo da je ovo štetan i štetočinski zakon i da, ponoviću svaki put, legalizuje dečiji rad kao najjeftiniju radnu snagu.
Član 5 je inače naslovljen i glasi planovi i programi nastave i učenja, a u prvom stavu kaže: osnov za donošenje planova i programa nastave i učenja predstavlja standard kvalifikacije koje utvrđuje sektorsko veće za određeni sektor rada u skladu sa zakonom koji uređuje nacionalni okvir kvalifikacija. Pa i Agencija za borbu protiv korupcije se oštro protivila ovakvoj definiciji, ističući ovo kao jednu od koruptivnih mera, zato što još uvek ne postoji zakon koji uređuje nacionalni okvir kvalifikacija. A zašto ne postoji? Kao što ću svaki put i to da ponovim, zato što je sve, pa i biro za zapošljavanje i ove dece i njihovih osiromašenih roditelja, prebačeno u Srpsku naprednu stranku. I nije tačno da Srpska napredna stranka kroz svoju člansku kartu ne može da utiče na zapošljavanje ove dece kod privatnika. Može, zato što se subvencioniše zapošljavanje, ali ne iz privatnog džepa Aleksandra Vučića, kako on to pokušava da predstavi, već iz budžeta Republike Srbije, tako što subvencionisanje radnih mesta plaćaju svi građani ove zemlje, dakle svi otvaraju ta radna mesta, a ne jedan čovek ili jedna partija. I tačno je da i oni radnici koji u pelenama rade, trebalo je da postanu članovi SNS da bi dobili i ta jadna ponižavajuća radna mesta. I zato ovaj zakon, molim vas, povucite iz procedure i ne ponižavajte dalje naše radnike i njihovu decu.